U 56. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Izjave prvoplasiranih na dvoranskom prvenstvu Srbije do 16 godina Anđele Lazarević, Tijane Sretenović, Alekse Pisarića i Vuka Rađenovića date po završetku finalnih mečeva. Težak izbor, da. Pogledajte atmosferu na proslavi 20 godina Trko Đukić i obraćanje zvanicama osnivača kluba Radivoja Đukić. Mentalnog trenera tenisera Ljubicu Jovanoviću pitali smo da li mali teniseri i njihovi roditelji treba da postave ciljeve u novoj godini i kakve. Najavljujemo i radionicu Happy New Goals, Happy New Plans koju će Ljubica Jovanović održati tokom zimskog kampa Cherry Sporta u Beogradu. Razgovor sa predsjednikom TK Dinamo i teniskim trenerom Mladenom Vukovićem povodom stogodišnjice trofejnog pančevačkog kluba. Čestitam na odličnom uspehu ovde na dvoranskom prvenstvu. Anđela, reci mi kako si zadovoljna, da li si očekivala i da li si priželjkivala ulazak u finale, da ti je neko rekao pre početka finale? Da, trener mi je rekao da ću ući u finale. Zadovoljna sam kako sam igrala, malo sam u finalu loše odigrala. Znači, zadovoljna si, verovala je u tebe, trener. Da. Odlično. Tijana, stvarno si bila dominantna na turniru, nisi izgubila ni jedan set, ili tako? Ne. Si očekivala baš toliko dobro ili da. Kako si zadovoljna, jesi? Da. Dobro, sa kojim mečem si najzadovoljnija? Težak izbor, da, teško pitanje. Ne znam, možda polufinale, nisam sigurna, možda polufinale. Hvala, prošle godine je zaista tvoj veliki uspon počeo baš ovde na Dvoranskom do 14, je li tako, kad si polufinale izgubila od Lole, ali to je bio tvoj odličan uspeh i onda stvarno fantastična godina za tebe. Čestitam ti. Aleksa, ti si, kako si ti zadovoljna svojim... Pa ja sam jako zadovoljna, dobro sam odigrao turnir, imao sam težak rep, posebno četiri finale, polufinale i finale. Da. Dobro sam odigrao i zadovoljna sam. Nekako si se isprekalio kroz te mečeve. Ti si igrao finale prošle godine do 14 godina, ali tako da, na letnjem prvenstvu? Da, izgubio sam treći sempi, da. Isto i na letnjem od Zorana i sad sam ja pobedio. Dobro, i ovo sad, dobro. Vuče, reci mi, odigrao si odličan meč juče protiv Alekse i čestitam ti na odličnom rezultatu. Kako si ukupno zadovoljan? Pa, pre turnira nisam očekivao da ću da igram polufinale, ovo je super. Dobro. Sad samo planove, kratko da vas pitam, da li ćete negde putovati, možda na zimu ili se spremate za turnire i tako. Ajde, hoćemo od Vuka. Pa ja ne verujem da ću igrati nešto mnogo turnira na zimu, verovatno se spremamo za april i za eto koje dolaze. Dobro, Aleksa? Pa ja se spremam, igram, počet ću da igram ITF-ove, a isto ću igrati i ete. Do 16 prve kategorije, po tako sada, sledeće godine je važno za mene da dobro radim. Dobro, hvala ti. Ja ću ići u Švedsku sad u ponedeljak na turnir na ITF treće kategorije i za posao stvarno nosim. Dobro. Anđela? Ja ću igrati sad na Zvezdi, ITF i držam. Hvala puno i srećno i sledeće godine. Niže takve uspehe, a to je gospodin Radivoj Ljubić. Hvala.
prijatelji. Dobrodošli. Kako? Ovo ko... Ja se vodim specijalijado pre, ali to je baš to. Sve smo činili da bude te opušteni. Dobrodošli i da se svoj za svoj. Ono što ću ja počakati sada još tu napredio. A ništa jače i bolje da roditelju kad ima nastavnika ko ga gleda sa pecu, a on pomeri granice daleko ispred. Ovi klub ima inače istorijske ranije podatke, a to je Novak Đoković odigrao 2003. juna prvi profesionalni meč na ovom prvom terenu. 2006. godine odigran je Davis Cup sa Bugarima, tada stanje nije imao para, pa smo mi finansirali sa 6.000 evra kompletnu organizaciju Davis Cupa. Odavde su potekli mnogi teniseri. Na trećem terenu odrasla je Ana Ivanović. Svi naši reprezentativci koji promovišu Srbiju po celom svetu treniraju ovde, kraće ili duže, ali svi rado dolaze. Ono što je za mene posebno važno, a malo pre dobio nagradu, čovjek koji je zaslužen za mnogo decu koji su savladala tehniku tenisa da dobije stipendije u svetu. Posebno sam sretan što ima ovakvog sina. Dobro nameran. Voli svoj posao, apsolutno je posvećen i deci i odraslima. Dočekuje i decu i odrasle sa punim srcem. Sve vas voli i vidim da je omiljen među svima. Što mene posebno rađa. Jako sam ponosan na njega. I imao se kome da predam sa pesmom. Hvala. Ide nova godina, evo za nekoliko dana će biti 2020. Pa, Ljubice, da li i mali teniseri i njihovi roditelji treba da imaju neke ciljeve u novoj godini? Odlično. I kakve, ako imaju? Odlično pitanje. Naravno, prvo srećna nova godina, puno uspeha, ali i zabave i ljubavi. Znači, ljubav je ono što nas spaja i što nas održava. E sad, što se tiče ciljeva, jako je važno da svi mi, a pogotovo mali igrači, mali teniseri, sanjaju velike snove. Znate kako kažu mali ljudi, ko su mali ljudi, neuspešni ljudi, oni koji su ispod proseka, oni su imali male ciljeve, male snove, na raznim preprekama su poklekli i ostali dole da leže i zato su mali. Veliki ljudi, uspešni ljudi, oni su uvek imali velike snove. Zato sanjajte velike snove, želite ono što, jer ne postoji nemoguće, sve je moguće. No, da, ali će nailaziti na prepreke upravo, i u 2020. Upravo, sigurno. Ali da bi se ostvarili veliki ciljevi, moramo da krenemo od kratkoročnih. Znači, prvo, za početak nove godine, postavite neke kratkoročne ciljeve, šta ćemo uraditi u naravno 2-3 meseca, pa idemo za nekih 6 meseci praviti ciljeve i onda na kraju godine. No, većina se fokusira na rezultat, na rang. Kao šta ćemo sada u 2020. godini da budemo treći, peti, prvi, ne znam. Super je to. Ali ajmo da napravimo ciljeve po segmentima, znači planove kako da stignemo do tog trećeg. Šta treba unaprediti u igri, u taktici, u kondiciji, u mentalnoj pripremi, je li tako? Gde sve treba postati jači da bi ostvarili te ciljeve što se tiču rezultata. Znači, i ciljevi se definišu timski, znači i treneri, i roditelji, i deca, i mentalni trener, koliko razumem. Naravno, svi bi trebali da deluju kao sinergija, kao jedan tim. E, a sad, znam da ćete održati radionicu na zimskom kampu,
Cherry Sport, ali možete da mi kažete nešto više o tom kampu, jer bit će uskoro o toj radionici. Eto, da pozovemo sada sve male tenisere i teniserke i njihove roditelje, naravno, zato što ćemo upravo tada postavljati ciljeve, znači tema je Happy New Goals, Happy New Plans, hajmo da napravimo nove ciljeve i nove planove za ovu novu 2020. godinu. Znači, nadovezuje se na ovu priču i samo ćete razraditi detaljno. Znači. Upravo, znači baš ćemo onako jedan cilj uzeti konkretan kao primjer i pokazat ću korake kako da se stigne do ostvarenja tog cilja. Dobro, hvala vam, ispratit ćemo i tu radionicu. Hvala. Vi ste domaći, nije vas lako uhvatiti ovde na 2-3 minuta, evo nećemo vam oduzeti puno. Da li ste zadovoljni kako sve protiče? Znam da nije bilo lako organizovati ovoliko i pozvati ovoliko ljudi i tako sve to organizovati. Pa iskreno, bio sam malo zabrinut kako će sve izgledati, jer ipak nije mala stvar proslaviti 100 godina jednog kluba i obuhvatiti celokupan taj period, šta se dešavalo, ipak i naše godine ne dozvoljavaju da mi znamo šta se dešavalo pre 50-60 godina, pa smo se trudili da saznamo od starijih rekreativaca, od ljudi koji su i dalje živi i koji mogu da nam daju bilo kakvu informaciju. Nailazili smo i na pozitivne reakcije i dobijali smo tekstove, negde nismo ni dobijali. Znate kako to sve izgleda kada se slavi takva neka godišnica, ja sam siguran da se neko propusti, siguran sam da nisu svi zadovoljni, ali se trudimo da obuhvatimo što veći period, da pohvalimo sve koji su zaslužni za ovo gde smo sada i gde ćemo napredovati sutra, prekosutra će i posle nas doći neki novi mlađi koji će možda od nas dobiti neke informacije i mislim da je to jednostavno takav splet okolnosti i normalna stvar. I ipak na kraju kada je sve ovo završeno, evo nepunih 10 minuta posle nekog da kažem programa, vidim da su ipak pozitivne reakcije, dosta ljudi poznatih ranijih igrača, trenera iz Beograda, iz Pančeva koji sad rade po svetu, su se odazvali pozivu, došli, meni je to zadovoljstvo ipak. Vi ste takođe ukazali poštovanje tim starijim članovima koji se pamte to vreme, počevši od gospodina Pujića, a takođe znamo i mi pratimo te male tenisere da imate jako talentovanih tenisera koji su već i u reprezentaciji ili državni prvaci i sad ne znam 10-12 godina, tako da čujem takođe i jednu lepu vest da ste dobili da bude prva kategorija tako ITF Tour. Ja mislim da je to je najvažnija možda vest, kao neki šlag. Hvala. Mislim da je drago i da je važno i za naše tenisere mlade. Kao jedan šlag na tortu, kako bi mogli da kažemo, ipak ja koliko znam u okruženju nijedna zemlja nema turnir prve kategorije. Naravno, mi smo, kao što smo prvi put dobili turnir pete kategorije na početku ITF istorije i Pančeva i Srbije, tako smo dobili i prvi, da kažem, u Srbiji turnir prve kategorije. To može samo da znači po meni jedan sigurno dobar rad svih prethodnih generacija, predsednika, dugi niz godina koliko traje taj ITF turnir, da ga dovedu na ovaj nivo. Tako da, izuzetno su zadovoljni, velika odgovornost je na nama, naša deca iz Srbije će prvi put moći da se bore za tako velike bodove u svojoj zemlji. Da, znamo da vi uvek ukažete i priliku svima koji vrede iz Srbije, naravno, koji zaslužuju to. Tako da, eto, neću vam oduzimati puno vremena, vidim da postoje i mlado rukovodstvo i znači i igrači koji će poći stopama ovih starijih, tako da želim vam, što kažu, da ovo bude samo prvih 100 godina, pa nek bude i više stotine. Hvala vam puno i hvala vam što ste došli da ispratite ovaj događaj. Hvala vam.